Dobro, dete od 13, 14, 15 godina, kad ne možeš da ga kontrolišeš više, pa ono zna da klikne i da čita komentare. Ono zna šta je, ono zna ovaj svet, kao i ti. Mislim, zna mnoge stvari. Zna da ako ta riba dođe i pojavi se, zna da klikne komentare i da vidi trebate ubiti, trebate streljati, trebate baciti u Savu. Vidi i to dete. Da će svi da te mrze ako budeš na OnlyFansu. A ti odluči, brate, da li želiš to ili ne želiš. Ja mislim da se dešava baš suprotno. Ono, neće niko da ga mrzi pola Srbije, brate. A problem je što kad dete nema dovoljno pažnje, kad ga niko ne pita kako si, kao što ovog dečka iz Toponice, niko nije pitao kako je. Kad ga ne pitaš kako si, e onda ima patološku potrebu ka pažnji. Onda želi samo da uradi nešto glupo, bilo šta, kao ova devojčica, eto što je privedena, Bože sačuvaj, ono šta je radila. To je radila zbog nedostatka pažnje, da bi privukla kakvu takvu pažnju što većeg broja ljudi. Kompenzuju nedostatak roditeljske i društvene pažnje, pažnje institucija, pažnje bilo koga ko treba da odreaguje što njoj nije dobro, ona to kompenzuje tako što pravi sranje na internetu. A zašto ne bi niko pokušao, pošto ja nisam preterano tolerantan čovek, iskreno. Znam. Da, mislim, svi koji me privatno poznaju, znaju da sam ja dosta tvrđi u stavima. Ti bi sve pobio. Verovatno da, kad bih rekao baš sve kako mislim i kako bi se rešili problemi, zakonski sam proveravao, dobio bih od 3 do 5 godina zatvora samo zbog izjave, ali nebitno. Šta sam te hteo pitati? Uzmimo recimo primer te devojčice koja je snimila i imao sam priliku da vidim. Ajde, nemoj kažeš, bukvalno nemoj kažeš. Da li, pošto si pomenuo nedostatak pažnje, zašto niko te dece ne uzme ako nedostaje pažnja roditelja, ne pospremi svoju sobu ili zašto ne počisti i ne pokupi papire iz ulice pa će to videti pet komšija i onda te neko potapše po ramenu. Zašto svi u ovoj zemlji, kad im treba pažnja, moraju doslovno biti idioti? Da li je to samo pažnja ili je to što niko ne želi da se potrudi da pažnju zasluži? Fora je u tome što im je hitno potrebna pažnja. Kapiraš? A ti da bi privukao pažnju zbog nečeg dobrog što radiš, mislim, ja sam prvi put u životu dobio pažnju javnosti za nešto, svi su mislili da je dobro to što radim, ono, voleli su me svi prvi put kad sam počeo da zarađujem od toga, tad su krenuli me mrze, ali jevi ga, tako, to je moja voljena zemlja, obožavam je, by the way. Hitno im je potrebna pažnja, instant pažnja im je potrebna, jer im je loše. Baš im je loše. Znaš, ovde sam isto upoznao mnoge ljude kojima baš treba pažnja, jako, i tako su postali poznati.